Dobro veče. Moje ime je Marko Stepanović. Narodno pozorište ove godine slavi 150 godina postojanja. I umesto da čitava godina prolazi u obeležavanju tog velikog jubileja, jednu od najvažnijih ustanova kulture kod nas opterećuju afere, smene, političke intrige, nezadovoljstvo umetnika. Šta se to dešava u Nacionalnom teatru i da li će uskoro doći do nekih rešenja koja će biti na korist i publici, i zaposlenima, i državi? Večeras će pokušati da nam odgovore moje drage kolege, glumci Hadži Nenad Maričić i Pavle Jerinić. Vreme je za razotkrivanje. Momci, dobroveče, dobrodošli. Hvala vam što ste gosti Razotkrivanja. Uvek mi je drago da mogu da ugostim kolege. Bilo bi mi još draže da je to nekakvim drugim povodom, recimo zbog neke premijere ili zbog nekih vaših ličnih uspeha ili uspeha samog Nacionalnog teatra koji je za sve nas bitan. Ovaj put su razlozi za vaše gostovanje nešto drugačiji. Pa ajmo odmah da krenemo. Šta se to desilo u zadnjih 15-20 dana u Narodnom pozorištu? Dosta je već javnost upoznata, dosta se u medijima govorilo, već i u regionu ljudi znaju i pružaju podršku nama, glumcima Narodnog pozorišta i zaposlenima koji se iz dana u dan priključuju toj akciji. Dešava se to da smo 150. godinu jubilarnu Narodnog pozorišta dočekali pod skelama, bez direktora drame. Dugo smo... I bez velike scene. I bez velike scene, koja je najavljena da će se otvoriti sutra, iako mnogi znaju da radovi nisu do kraja gotovi. O tome će se sigurno ovih dana i pričati. Tako da, zaista, pružamo maksimum svi zajedno da skrenemo pažnju na nešto što čini mi se, ne čini mi se, znamo već godinama, postoji i kroz medije i u medijima mogu ljudi da vide da postoje problemi u Narodnom pozorištu i da jednostavno očekujemo da se konačno mnogi stvari reše. Da li će to biti tako, vidjet ćemo, iskreno se nadamo. Mislimo da, smatramo da Ministarstvo kulture i Vlada Republike Srbije moraju u ovom slučaju da konačno reše nešto, jer je to za dobrobit i naše kulture i naravno jedna od najvažnijih institucija u zemlji. Kako je moguće da se desi to da 150. godišnicu sačekate baš u takvim uslovima? Ajmo prvo da krenemo od toga da nije sređena velika scena i da ste vi sad, kako rekao ste, pod skelama. Kako je moguće da se o tome nije mislilo cele prethodne godine? Ipak nije to mala stvar. Nije to pitanje samo prethodne godine. To je pitanje sistemskog zapuštanja kulturnika. Ne samo zgrade Narodnog pozorišta, nego i institucije Narodnog pozorišta. Ono što je već nekoliko puta spominjeno do sada jeste da smo mi te uspehe u protekle 4 sezone, dakle imamo preko, sada već stižu još neke nagrade, 109. nagradu smo osvojili, uprkos, što bi naša koleginica Duda Stojanović rekla, uprkos Dejanu Saviću i uprkos upravi. Naime, Željko Kubač je smenjen preko noći zbog intervjua koji je dao u Politici dva dana kasnije je dakle smenjen, a taj intervju je sadržao špekulacije o jako lošoj, čak ne špekulacije nego činjenice, o jako lošoj prenameni sredstava u okviru 150. jubilarne sezone Narodnog pozorišta. Na društvenim mrežama ste mogli da vidite raznorazne slike su isplivale koje govore direktno kao, kako da kažem, činjenice u kom se trenutno stanju Narodno pozorište nalazi. Dakle, gledaoci koji mogu da dođu, da pogledaju, oni vide samo veliku scenu ili malu scenu, vide to predivno gledalište još od pre 150 godina, međutim, ono što oni ne znaju je šta se sve dešava iza kulisa. A
kako da kažem, od strane uprave se ne dešava ništa i to je najveći problem. Mi smo ustali sada, napokon, kako da kažem, ujedinili se, jer ovo čini mi se stvarno bila kap koja je prelila čašu i koja nas je nekako skinula našeg dostojanstva. Već godinama unazad smo skidani u tom smislu od strane uprave, upravnika Dejana Savića i njegove desne ruke Aci Stamatovića, koji je također izuzetno zaslužen za ovo. Dok s druge strane imamo primjer, eto i konkretno njih dvojice, što možete da vidite i na sajtu Narodnog pozorišta, o kakvim se ljudima radi. Naime, čak ja sam se malo bavio statistikom, pa ako uzmete sajt Narodnog pozorišta, uzmete 50 vesti koje su na sajtu Narodnog pozorišta, 17, to je 34%, su vezane direktno za Dejana Savića, od kojih je neke lično on sam pisao. Dakle, on koristi Narodno pozorište kao svoj medijum, što je, kako da kažem, sramno. Također, ono što smo vrlo skoro saznali, to je da, od čega je maltene počela cela ova priča, afera Teatar, odnosno afera Zečice, jeste, dakle, taj kvartalni magazin Globe, koji, dakle, izlazi na 3 mjeseca, kog možete naći samo u biznis klasi aviona Air Srbije i po nekim ambasadama, zašto je Dejan Savić rekao da je imao veliki uspjeh i odziv kod publike, ne znam koje publike, ali načinjen je ugovor. Mjesečno na 20.000 dinara, što znači 500 evra po izdanju tog magazina. Ako pogledate sajt tog magazina, o Narodnom pozorištu piše isključivo o Dejanu Saviću. Dakle, nije pitanje samo sajta, već se koristi iz ne znam kog slavoljubivog razloga da promoviše isključivo sebe. Kada je bila prvo ta priča oko toga da je Narodno pozorište dobilo novog PR-a ili, kako se to sad politički korektno kaže, PR-ku, onda je došlo do potpuno konfuznih informacija. Sam Dejan Savić je rekao da to nije istina. Onda je dama koju smo pomenuli rekla da ona da sarađuje sa Narodnim pozorištem, ali onda nije bilo uopšte moguće proveriti, bar sa ove novinarske strane, šta je od toga istina. Ljudi moraju da znaju, tako je u pravosti. Bilo je vrlo konfuzno. Mi u junu nismo znali za to. Niko nije znao od zaposlenih za to. Ja sad moram da kažem, postojalo to, dakle, desilo se to sjajno gostovanje i odnosno koprodukcija Narodnog pozorišta i Atinskog nacionalnog teatra. Na konferenciji za štampu u Atini, dakle, na najvišem mogućem nivou međudržavne saradnje, u okviru kulturne saradnje, na konferenciji za štampu u Atini, dotična gospođa je predstavljena kao PR Narodnog pozorišta. Mi imamo već PR-a. Kasnije su oni objašnjavali da ona nije PR. Iako je predstavljena u Atini na konferenciji za štampu tako. I izvinjavam se, predstavljena također od strane Dejana Savića da ne postoji po sistematizaciji mesto PR-a. Ja ću ga samo podsjetiti da se ta osoba zove Olivera Živković. Dakle, postoji. Da. Na kraju te priče dakle, koprodukcije koja se ostvarila sa Atinom. Evo, ni dan danas ako ukucate Glob magazin, Atina, Epidaurus, neće izaći ništa. Imali smo situaciju da se ugovor nakon saradnje sa njima, ugovor u Sava centru o igranju te predstave u Beogradu, potpiše nekoliko dana pre igranja. I onda su morali upravo ti naši PR-ovi pravi, da tako kažem, iz Narodnog pozorišta, da nađu način kako za par dana da skupe neki dostojan broj ljudi koji bi mogao da odgovori onom broju publike koji se desio u Grčkoj, gde smo u Epidaurusu imali 10.000 ljudi, pa onda sledeće večer još 10.000 ljudi, pa ukupno za nekoliko izvođenja, za 5-6 izvođenja imali smo 28.000 ljudi. Po cijeloj Atini su stajali plakati na kojima pisao u čast 150 godina Narodnog pozorišta. I ukazana nam je velika čast samim time što smo igrali na tom mestu gde su igrali i Helen Mirren i Kevin Spacey u Richardu III. Zašto je onda nesavisnim odnosnom prema tom projektu došlo do toga da su naše kolege iz tog pozorišta bili u Beogradu i niko im nije rekao dobrodošli? Zar to nije nesavisno poslovanje? Iz kog razloga, voleo bih da znam?
Sad sam baš ja to hteo da pitam. Da li je neko pitao iz drame ili iz ansambla upravnika, pa dobro, zar je ovo u redu? Naravno da to mora upravnik da uradi, da tako jedan veliki projekat on pre svega pozdravi i isprati, kao što si rekao, bar da kaže dobrodošli. Pa evo, mislim, mi sad ovih dana upućujemo mnogo pitanja, ali vidimo da se upravnik ponaša kao da se ništa ne dešava, kao da je u najsjajnijem redu. Upravnik ima obavezu, pogotovo u takvoj kući kao što je Narodno pozorište, da se ponaša u interesima te kući, u najboljem interesu. Dakle, njegovo nesavjesno poslovanje obavezuje osnivača, Vladu Republike Srbije i Ministarstvo kulture da reaguje time što će da ga smeni. Jer ne radi o interesu kuće. On može da smenjuje direktore kako on hoće po zakonu, ali ne sme da zloupotrebi to pravo. Ne sme da skloni čovjeka koji je radio interesu kuće toliko da je doneo 107 ili 109 nagrada. Dakle, očigledno je da se nakon toga pobunio ceo region, da su stizala pisma iz Zagrebačkog kazališta mladih, bosansko-hercegovačke kolege su uputile ogroman spisak podrške. Pa zar to nije dovoljno da neko kaže, pa da, u Narodnom pozorištu nešto nije u redu, a ako nije u redu, to obavezuje osnivača da reaguje hitno. Pritom, izvinjavam se, ministar, gospodin ministar Vladan Vukosavljević je lično rekao u emisiji, jutarnjoj emisiji na TV Prva, da postoji kriza u Narodnom pozorištu. Sad, također je rekao da ministarstvo neće donositi nikakve ishitrene zaključke, niti odluke. Od toga je prošlo već jedno sigurno 7 dana. Ono što jeste problem, što ovo zaista jeste trka sa vremenom, zato što 150. godišnjica je jednom, pitanje je da li ćemo doživjeti 200. godišnjicu Narodnog pozorišta, već 5 dana mi nemamo direktora drame. Jugrad Ivojević, koje je trebalo po ideji Dejana Savića da dođe na to mesto, je odbio. I to sa razlogom. Apsolutno je razumno to učinio zato što ne želi da dolazi u brod koji tone već polako. I također, mi smo se obratili, naravno, upravnom odboru, jer je on jedna jako bitna instanca, kao što je na kraju krajeva i sam predsjednik upravnog odbora Aleksandar Gatalica rekao da prosto on smatra sebe jednim od najvažnijih za rukovođenje Narodnog pozorišta. Sa raznoraznim pitanjima i zahtevima zbog kojih mi želimo ostavku Dejana Savića. Na kraju krajeva, ne znam zašto je to toliko tragično biti dirigent. Mislim, to je jedno vrlo časno zanimanje. Zašto se on bi prešao nazad na svoje mesto koje je imao i do sada. Inače, ovo je njegov drugi mandat, ako se ja dobro sećam, ili već odlazio je pa se vraćao. To je jako važan podatak. Svako, ne morate da se razumete u pravničku terminologiju. Ukoliko pogledate koliko je on dugo bio vršilac dužnosti, a to je od oktobra 2012. do kraja januara 2017. Taj podatak je dostupan javnosti na sajtu Narodnog pozorišta. Ukoliko pogledate taj podatak da je vršilac dužnosti bio na tom mestu 5 godina, pa zar to ne govori o tome da se nije dovoljno neko bavio tim? A ja negde sam uveren, i mnogi smo uvereni, u tome da sada trenutno je možda trenutak da se zaista ljudi koji su na odgovornim pozicijama da reaguju, i negde verujemo da je sad to toliko očigledno da nešto mora da se desi. Znate šta, radi se o tome da, rekao je Pavle malo pre, publika dođe i vidi predstave i region gleda kako zaista svi rade najbolje što mogu. Bili smo i u prošlih godina i u Zagrebu i u inostranstvu i po regionu, u Budimpešti. Nema gde nismo gostovali i uzimali nagrade. Ali s druge strane, oni ne znaju da kad bi naše kolege neke došle da gostuju u tom pozorištu, videlo bi recimo u moje garderobi da iz slavine izlazi žuta voda. Znate, ima mnogo takvih primjera. Nažalost, mi ne želimo ovo da radimo. Da govorimo na taj način o kući, ali nešto mora da se reši, jer ovo je neizdrživo situacija. Vidite, kako da vam kažem, nas ova stvar sigurno mnogo više boli od Dejana Savića.
i upravnog odbora, očigledno, zato što se oni ponašaju kao da je sve normalno. Postoje ozbiljni problemi u manjku ljudi koji opslužuju predstave. To su, recimo, konkretno obućari i garderoberi. Dešava se da funkcionisanje predstava ne može da se odvije normalno upravo zbog nedostatka tih ljudi, zbog nedostatka materijala koji su nam bitni. Šminkeri odlaze da kupuju sami svoju šminku zato što su navodno tenderi nisu raspisani ili kasne, ne postoji materijal i tako dalje. Kostimograf također od svojih para nabavlja materijale za kostime. Mislim, nismo mi socijalna ustanova, ljudi. Nismo mi ni donatori, ni dobrotvori da radimo u instituciji gdje ćemo svi da volontiramo. Mm-hmm. Na kraju krajeva, ti ljudi koji opslužuju predstavu rade za sramno male plate. Sramno male plate i njih je vrlo lako zastrašiti. Raznoraznim pretnjama, ucenama i to se dešava. Dakle, ja pozivam ovom prilikom, bukvalno koje god medije, da uđu u Narodno pozorište, u zgradu Narodnog pozorišta, ne na scenu, nego iza scene. Neka napravi intervju sa, eto, 10, samo 10 ljudi. Moći će da vam kažu mnogo više nego što ćemo mi ovdje izgovoriti za ovih sat vremena. Da li je zaista razlog za sve to ili, kao što ste malo pre rekli, praktično samo kapisla bila smena gospodina Hubača, očigledno se ti problemi nagomilavaju. Često se postavlja pitanje u javnosti zašto to do sada nismo znali. Dakle, ni mi iz medija, ni šira neka javnost, verujem ni sami gledaoci koji dolaze u Narodno pozorište. Da li vi niste mislili da to treba iznositi u javnost, odnosno da ćete vi u okviru kuće to uspjeti da rešite, ili je neki drugi razlog bio zašto je tek sada to? Jer ispalo je kao da zbog smene jednog čovjeka se sad digla čitava prašina. A zapravo nije tako, jel? Ako se sjećate, imali smo onaj trenutak kada je jedna estradna umetnica imala koncert u Narodnom pozorištu. Mnogo se pisalo o tome. Yes. Neki su imali ovakav ili onakav stav. Kasnije su mogli da čuju da se spotovi novokomponovane muzike snimaju na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Prosto jasno je da to nije dostojno Narodnog pozorišta. Dugo smo čekali ovaj trenutak. Nije lako govoriti o svojoj kući na taj način. Čekali smo da se neke stvari srede. Naravno, pre dve godine imali smo jednu kriznu situaciju u kojoj je upravni odbor štrajkovao. Tada nismo dobili odgovor gotovo 5 mjeseci nikakav od Ministarstva kulture i Vlade Republike Srbije. Nažalost, nešto je moralo da se desi. Da, to je povod bio da se rešavaju mnoge stvari i sad, ovih dana, se desila jedna jako dobra stvar za Narodno pozorište. Glumci su se udružili i nešto, čini mi se, ozbiljnije i konkretnije smo rešili da sindikatom krenemo u ostvarivanje naših prava. U tom smislu poslali smo dopis upravnom odboru u kojem tražimo uvid u finansijsko poslovanje i još mnogi drugi stvari. U nameri da, malo pre je pomenuo Pavle, da uspostavimo sistem. Sutra će neko drugi doći, bit će na upravnikovom mestu, možda će se isto ponašati, možda će biti još gora situacija, ali mi moramo da imamo jedan instrument kojim ćemo pokušati da kontrolišemo i da funkcionišemo kao i druga pozorišta u Evropi. Evo, recimo, bio sam dole, video sam kako funkcioniše to u Atinskom nacionalnom pozorištu, tu se sindikat itekako pita. Uh-huh. Ako mogu samo da dodam, ta kapisla koju ste spomenuli, smena Hubača, uopšte nije tako mala kapisla. Naime, on je ukazao na jednu izuzetno štetnu preraspodelu sredstava po Narodno pozorište. Naime, ovo su tačne cifre o kojima govorim. 5 miliona dinara iz budžeta drame trebalo je da bude namijenjeno za izvođenje predstave Nečista krv u režiji Milana Nešković za jubilarnu 150. sezonu na velikoj sceni. Kada smo pisali upravnom odboru, stiglo nam je pismo koje je blago neodređeno, ali iz onoga što smo mogli da zaključimo jeste da, kako su oni rekli, tih 5 miliona je obrisano i preraspodeljeno na međunarodnu saradnju sa Grčkom, ovo čemu je Nenad govorio, plus
gostovanja baletske predstave u Italiji, u jednom malom, kako piše na sajtu, slatkom srednjevekovnom gradiću pored Rima, gde je tog leta, kako također piše na sajtu, sa izuzetnim uspesima na raznoraznim izuzetnim festivalima učestvovao naš proslavljeni umetnik maestro Dejan Savić. Dakle, i također u objašnjenju stoji da ni sa koje druge finansijske pozicije nego baš od drame su ta sredstva morala da budu obrisana. Ja ću vam samo reći da je gostovanje baleta u Italiji koštalo 1,5 milijuna dinara. Tako da, to je ozbiljno narušavanje rada Narodnog pozorišta u, već smo dosadni sa ponavljanjem tog podatka, 150. godišnjici Narodnog pozorišta. I to nije 150. godišnjica Narodnog pozorišta. To je 150. godišnjica drame Narodnog pozorišta. Dakle, opera i balet su stigli malo kasnije. E sad imamo i tu odnos, prosto da vidite o kakvom se čoveku radi što se tiče Dejana Savića, taj odnos gde on nama, pa i javnosti, konstantno ističe da drama je ključ Narodnog pozorišta, ne opera, ne balet. Drama je ta koja nosi, i tu je u pravu, drama nosi Narodno pozorište. Drama nosi 2/3 repertoara Narodnog pozorišta. Mi radimo svaki dan. Međutim, u privatnom razgovoru sa Dejanom Savićem, to je daleko od istine. To kako se on odnosi prema nama. Ja vam samo mogu reći da smo mi oslobođeni čak, kako da kažem, skinuti od dostojanstva, da tako kažem, na te načine što se nagrađuje nerad. A rad, vrlo ozbiljan rad, mislim, ne želim da zvučim kao intervjui do sada glumaca koji se non-stop nešto žali, mislim, ne želim. Mi volimo svoj posao i radimo ga apsolutno savjesno i adekvatno. Samo mislim da kao u svakoj firmi, posle godina i godina i godina ozbiljnog ulaganja, nešto bi trebalo i da se oduži od strane firme, čini mi se. Ovdje se dešava potpuno suprotno. Nagrade, godišnje nagrade, Raša Plavović, Petar Banićević, godišnje nagrade Narodnog pozorišta, su od strane Dejana Savića, novčani deo tih nagrada je ukinut. Ne postoji. Ne postoji varijabila, makoliko vi igrali predstava, makoliko vi imali premijera, ne postoji nikakva nagrada za to. Ni za koga u drami. Dok, s druge strane, i to smo tražili od upravnog odbora, nije nam dostavio taj podatak, da se pogledaju platni razredi. Da se vidi, zato što postoje jake indicije da je gospodin upravnik svojim kolegama, bliskim saradnicima svakog meseca u protekle 2 godine, a i više, apsolutno dodavao novčana sredstva. Novčane nadoknade, nagrade, kako god to hoćete da nazovem. Kakva je reakcija, kad već pominjete i balet i operu, kakva je reakcija kolega iz te dve dodatne, od tog trija, dakle, u Narodnom pozorištu? Da li oni podržavaju ovo što vi radite, da li su uopšte reagovali, da li ste razgovarali sa njima? Kakva je situacija u operi i u baletu? Ipak je to sve Narodno pozorište ili je samo drama u velikom problemu? To mnogo govori o onoj situaciji u kojoj se mi nalazimo. Razgovarali smo naravno sa kolegama iz baleta i oni vide i prate šta se dešava. Međutim, ljudi su u strahu. Zamislite, u 21. veku, posle čitavog 20. veka borbe za radnička prava, vi u 21. veku imate mlade baletske igrače koji ne znaju da li će krajem godine potpisati honorar, jer ako kažu svoje mišljenje, na koje imaju pravo, ne znaju da li će potpisati honorar i da li će ostati u pozorištu, da li će zadržati koru hleba. Tako da mi i njih i tekako razumemo i trudimo se da onim snagama koje možemo, pristupaju nam i obućari i šminkeri i drugi sektori, zato što neki su rešili da se ne boje, da se ne plaše, jer znaju da više ne mogu ništa da izgube ako rade za neku mizernu platu, ne znam da li uopšte u redu da to govorimo, za neki minimalac rade svako veče. Mislim, verovatno shvataju da nemaju šta da izgube. Zamislite onda ko je to
Koja je to atmosfera? O čemu mi pričamo ovdje? To su čak honorarni saradnici koji rade i po 10 godina. Tako. Pritom rade na taj način što potpisuju ugovor sa agencijama. Dakle, Narodno pozorište, a ta agencija u stvari, Narodnom pozorištu uzajmljuje umetnike. Izdaje ih na leasing. To je sada termin koji se zaista koristi, to nisam ja izmislio. Dakle, izdaje ih na leasing preko agencije koja za svoje usluge naplaćuje 10%. E sad vi meni recite, to je neka vrsta sive ekonomije. Preko toga čini mi se da nema ni poreza koji treba da se plaća, dakle, i državi, i penziono, kako već, osiguranje, ne daj Bože, i tako dalje, i tako dalje. Doće mi u Narodnom pozorištu imamo pravnu službu, imamo producente, imamo organizatore koji su i takako sposobni da naprave autorske ugovore sa svim tim umetnicima. Međutim, pošto ih drže u šaci, na to, vidite, baletski umetnici preko leta nemaju ugovore. Ljudi koji su angažovani na ugovor preko leta ne dobijaju nikakve honorare. Tako je. I sad, pitanje je svakog sljedećeg septembra ili oktobra, da li će ga potpisati. Ja sam lično razgovarao sa mnogo ljudi iz baleta, iz opere, koji upravo spominju ovo, citiraju ovo što, odnosno ne da citira ono što oni govore. Da su u strahu, da ne žele da se zameraju. Da su A već... da imaju mnogo problema. I da imaju mnogo problema, da. Sad, možete zamisliti ustanovu koja broji 638 ljudi, gde ogroman, veliki, veliki postotak tih ljudi nema hrabrosti da kaže zato što su ucenjeni time. Zar to nije nesavesno poslovanje? Da li to nije dovoljna bruka i sramota? Znate, neko ko doživi takvo blaćenje, takvu ne političku, umetničku kritiku, kako je neko doživeo, konkretno upravnik doživeo od nas. Pa ja da se nađem na njegovom mjestu, rekao bih, ljudi, upravo ste, evo, jedina časna odluka moja je da kažem, izvinjavam se. Međutim, upravnik Dejan Savić je, bar ono što sam ja ispratio, jednom sam i gledao njegov intervju na jednoj televiziji, nema takvu vrstu razmišljenja o kom ste sada pričali. Naprotiv, on je rekao da će se stvari rešiti, to je bilo možda pre nekih 10-12 dana, ako se ja dobro sećam. Na Pinku. Tako je, rekao je da će se stvari brzo rešiti, da će Narodno pozorište sa novim ljudima krenuti u nove radne pobede umetnosti, etničke i tako dalje, i da će veliki jubilej proći u najboljem redu, i tada je delovalo, još uvek nije bilo informacije da Jugra Divojević neće preuzeti dramu, dakle tada je delovalo da će cela ta priča se brzo završiti, ali evo i dalje smo izgleda u još goroj poziciji nego što je bilo. Uzeo si mi reč iz usta. Mi evo danas doznajemo da se sutra otvara svečano velika scena. Na sajtu Narodnog pozorišta raste cveće, sve je savršeno, idilična je zemlja, sve je kako treba. Ružičasto. Prosto neverovatno i konfuzno, vraćamo se na ono od čega si počeo, rekao si, konfuzna je situacija. Ako je sve u redu, zašto onda savjetnik za kulturu, naš kolega Tika Arsić, kaže da evidentno postoji velika kriza u Narodnom pozorištu koja mora da se reši. Pa čekajte sad, kome da verujemo? Ja se stvarno nadam da... To su prosto već dve strane naprema jednoj strani. Ja se stvarno nadam da ljudi, da je svima jasno da mi imamo Potemkinova sela ovde, da je sve idealno s jedne strane, a s druge strane javi se preko 600 istaknutih umetnika, stručnjaka u kulturi koji podržavaju našu inicijativu. Pa šta to oni podržavaju? Šta je onda naš problem ako je sve idealno? A opet, imali ste izjavu nedavno premijerke Ane Brnabić koja je i sama rekla da postoji kriza u pozorištu i da ukoliko upravni odbor ne reaguje, ona će morati da reši situaciju. Imali smo recimo potpuno neverovatan slučaj da je neko iz kuće tražio sad ovih dana statut i nije ga dobio. Nije ovih dana, 10 dana. Već 10 dana. 10 dana. Dakle, a to mora da bude javni dokument koji
možete da proverite, svi imaju na svom sajtu. Da, što se krije, nešto što je... Dakle, nešto debelo nije u redu. Kako će se ovo završiti, iskreno nadam se da u našu korist, jer u 150 godina ovakvog jubileja... Da li ste vi kao umetnici, odnosno vaš sindikat ili vaši predstavnici, pokušali da razgovarate sa Dejanom Savićem? Da li su bili zakazani nekakvi sastanci? Nije bilo nikakvog razgovora. Da li ste posto uputili, sad ne znam kako tačno kod vas ide sve to u kući, ali da li je postoje nekakav zvaničan zahtev da tražite, da vas on primi i da mu kažete sve ovo što sad kažete našim gledalcima? Vidite ovako, pre godinu dana, to je u suštini vrlo kratak period, pre godinu dana, mi smo imali sastanak sa upravnikom Dejanom Savićem, gde smo ga, pa ajde da kažem, zamolili. Da, čestitali smo mu, pošto je tek tada bio postavljen za upravnika, čestitali smo mu na nameštenju, kao što jednoj instituciji upravnika bi valjalo da se čestita, i sugerisali smo, predlagali smo da Željko Hubač, koji je tada bio direktor drame, dakle, 3 godine, sada već 4 godine, vede direktor, što je takođe van zakonskih okvira, predlažemo da ga napokon proizvede u direktora drame i da njegov mandat napokon počne. On nas je tada... Nas je bilo delegacija od nekih možda 8 do 10 ljudi koji apsolutno ovo što govorim mogu da potvrde. Uveravao nas je da je sve u najboljem redu, da će se to desiti, da je jako ponosan na rad drame, na sve predstave i nagrade i festivale koje smo osvojili, ostvarili, gde smo gostovali i tako dalje. Godinu dana kasnije dešava se ovo. Čime je on apsolutno slagao nas, izneverio je naše poverenje i tek nakon naše akcije, našeg istupanja na ovu sramotnu odluku sa sramotnim obrazloženjem koje vređa pamet, on je probao da nas kontaktira. Što smo mi naravno odbili, jer prosto posle toliko izneverenog poverenja i očekivanja, prosto nemamo šta da govorimo s njim. Što je on iskoristio, zašto je on iskoristio ponovo sajt Narodnog pozorišta? Da se obrati ansamblu drame Narodnog pozorišta. Što je takođe, mislim, jedna, po mom mišljenju samo, po mom mišljenju, govorim u lično ime, nekako nedostojna odluka da se učini. I tu je takođe iznet određeni broj laži, da su se Željko Hubač i on u najboljem miru i redu razišli, što apsolutno nije tačno. I ono što je još gore od toga, jeste da je Željko Hubač u ostavci napisao pismo koje je želeo, demanti, koje je želeo da objavi na sajtu Narodnog pozorišta, ali mu se nije dalo. Tako da što se tiče kontakta sa Dejanom Savićem, imamo apsolutno, evo, sada preko medija. Iako se viđate u istoj zgradi, verovatno svakodnevno, pošto pretpostavljam da upravnik i dalje dolazi na posao, a vi i dalje igrate predstave. Meni iskreno nije jasno bilo da li je moguće da se to desilo, da je upravnik prozvao ovu grupu umetnika koja nosi repertoar drame Narodnog pozorišta, da nas je prozvao politički vođenom grupom koju, kako beše, nose aveti prošlosti iz politike, iz sveta politike. Koji imaju interes da zađu u finansije i sredstva Narodnog pozorišta. To je izuzetno uvredljivo, jer je time uvredio i drugi ansamble pozorišta koji su vam pružili podršku. Time je uvredio umetnike širom regiona. Sram ga bilo. To su nekako već načini razgovora na koje smo, čini mi se, navikli. Da li planirate da taj svoj revolt podignete na neki drugačiji nivo? Odnosno, najpre da se obratite i nekim, recimo da je ministarstvo, na primjer, sledeće. Vidite, mi idemo vrlo postupno i po nekoj proceduri. Dakle, morate prosto da ispoštujete zakone. Tako je, za razliku od drugih, mi poštujemo, dakle, proceduru i zakon. Dakle, obraćanje upravnom odboru, koji inače funkcioniše u krnjem sastavu, od 7 ljudi 2 su podneli ostavke, mislim. Obratili smo se, dobili smo nepotpuno
nepotpuno izjašnjenje, bez mnogih odgovora na naša pitanja i zahteve. Oni smatraju da to treba sve mirnim i drugarskim putem da se reši. Neće se rešiti drugarskim putem. Mirno hoće, da, ali neće sigurno drugarskim putem. Sljedeća instanca je ministarstvo. Nakon toga, ako se ni ministarstvo ne oglašava, što mislim da bi moralo da se desi, već su se i oglasili ministar Vukosavljević i... Šta je konkretno rekao ministar Vukosavljević? Ovo što sam vam već rekao. Ovo što sam vam već rekao, dakle, da će proceniti situaciju, neće ishitreno... To je, dakle, zvaničan stav ministarstva. Tako je. Nakon toga, jako nam je drago da se oglasila i u neku ruku i umešala premijerka Ana Brnović u to, tako da se ide postupno. Ono što mi imamo kao pravo i od čega ne treba bežati, što mi u ovom trenutku apsolutno ne želimo, jer je također prosto ne želimo da jubilana sezona prođe u tom znaku, ali mi kao naše pravo imamo i mogućnost štrajka. Od koga mi ne bežimo? Dakle, mi znamo da to možemo i sad samo idemo da vidimo dokle će se naši zahtevi, odnosno se neće uslišiti i ko će nas zapravo čuti i odgovoriti na pitanja i zahteve koje mi imamo. S obzirom na trenutno stanje, kako funkcionišu same predstave, dakle, kako se snalazite u trenutnim okolnostima, da li to utiče na sam kvalitet izvođenja predstava, mada verujem, poznajući iz koje ste sfere, da dajete sve od sebe i da verovatno igrate maksimalno koliko možete, ali da li se to osjeća u svakodnevnom radu? Pa, znate šta, osjeća se jako loša atmosfera kada uđete u pozorište, vidite da je prazna kancelarija direktora drame, niko nam se nije obratio još ko će biti, ali ono što obećavamo, mi ćemo pružiti sve, kao i ostali koji su uposleni oko drame, da će predstave ići dok god to rokovi neki budu dozvoljavali s naše strane, jer dakle, mi imamo dosta strpljenja u želji da ovo sve prođe onako zakonski, što nam zakon dozvoljava, i nadamo se da ćemo u pregovorima učiniti ono što je najbolje za Narodno pozorište, ali to će biti, igraće se predstave sve do onog trenutka kada više ne bude moglo da se čeka, jer mi ne pristajemo sada da se ovo odugovlači. Bio je prva rečenica, ako se sećam ministra Vukosavljevića, da će to možda i potrajati, da će se postepeno razmatrati. Smatram da treba, da se treba više angažovati, da osnivač ima obavezu, jer je ovo jubilarna, ponavljamo stalno, jubilarna godina Narodnog pozorišta. Bilo bi potpuno bez veze da ovako prođe, zaista, jer nećemo imati još jednu takvu. Tako je. Vidite, što se tiče štete nanete po repertoar Narodnom pozorištu u 2018. i 2019. godini, najmanje 7 mjeseci neće moći da se odvije bilo koja premijera drame Narodnog pozorišta. 7 mjeseci podrazumeva, znači, maj. To je kraj sezone. Ako mi budemo odugovlačili do tada, to, ne znam kome to zapravo ide u korist. Znate kako, upravni odbor se također je kontradiktoran u svojim navodima da je apsolutno zadužen za funkcionisanje Narodnog pozorišta, onda kad postavimo neka pitanja, oni kažu mi za to nismo nadležni. Znate, igraju tu duplu igru koja je u stvari igra otezanja i odugovlačenja. Spomenuli smo da statut koji mora da bude javni dokument nije prosleđen već 10 dana. Nema ga. To je neki fantomski dokument izgleda, nešto nije u redu. Također kažu da ta prenamena sredstava uopšte nije morala da bude konsultovana sa direktorom drame, već je to isključivo između upravnika i upravnog odbora. Ja onda sad postavljam pitanje, ako se ne pita direktor drame koji zaključuje te poslove sa rediteljima, sa spoljnim saradnicima, glumcima, muzičarima itd., kako je onda moguće da nije nadležnost i njegova da se ne pita čoveče, da li možda su tebi potrebne ove pare, jer si možda zaključio neke poslove za 2018-19. sezonu, već to čine svojevoljno. Nikome ne ide ova situacija u prilog, pogotovo sada što nemamo direktora drame, svi poslovi koji su bili zakazani, čini se da ih neće biti.
Samo ću vam spomenuti činjenicu da bukvalno ovih dana je trebalo da se krene u produkciju predstave Dr. Bernhardi Šniclara. Mlada rediteljka Tara Manić je trebalo da režira za 0 dinara. Željko Hubač je sa njom hteo da postigne dogovor da bismo imali neku premijeru u ovoj polusezoni, da izađe do nove godine, za 0 dinara, spoljni saradnici za 0 dinara. Dakle, čak hteli su da volontiraju, mladi ljudi su hteli da volontiraju u Narodnom pozorištu, da bi ova sezona imala svoje dostojanstvo, kojeg je lišena. Bilo je nekakvih priča, odnosno predloga da se nađe neko kompromisno rešenje. Pominjalo se šta bi tu moglo, kakve bi rotacije tu mogle da se izvrše. Možete i o tome nešto da kažete našim gledalcima, mada mi se čini iz vašeg stava, koji naravno nisu samo vaši privatni stavovi, nego pretpostavljam i stavovi svih vaših kolega koje zastupate. Kakva je bila ideja? Mislim da je ona i došla od upravnika Savića da se nekako to kompromisno reši, naravno uz njegov ostanak tu, jel? Moramo da poručimo sa ovog mesta i da iskoristimo gostovanje kod tebe, da nas sada neće zaustaviti bilo kako priča da će doći neko, da će se napraviti neko kompromisno rešenje u onome što su naši ciljevi. Naši ciljevi su sada vrlo jasno uspostavljeni. Dakle, sindikat je obezbedio pravnu podršku i poziva sve zaposlene u Narodnom pozorištu koji su usko vezani za dramu, a to je širok spektar profesije. Dakle, ne samo glumce. Dakle, ne samo glumce, da dođu u sindikat i da delujemo zajedno, jer kogod da dođe sutra na tu poziciju, ovog puta će morati da podnosi finansijske izveštaje, da vidimo kako je to poslovanje, i naravno sindikat će obezbediti svima pravnu zaštitu. To je jako važna stvar, pogotovo kada znamo kako sindikalno organizovanje u Srbiji, na kom je nivou. Sigurno radite i druge stvari, znamo, odnosno da radite i druge stvari van svoje matične kuće. Ovo je verovatno nešto što je došlo u javnost, jer ipak to nacionalni teatar i svi nekako, svima nam je značajno da taj teatar funkcioniše. Nemamo važniju možda kulturnu instituciju u državi nego što je Narodno pozorište, ali kada ste sad sve ovo ispričali, kakva je uopšte situacija u kojoj se nalaze i glumci i ostali umetnici u Srbiji? Naravno, od te priče, kakvi su uslovi na snimanjima, koliko se snima, koliko se radi, da ne pričamo već o honorarima, to je već neka priča koju vrlo dobro znamo. Kako danas uopšte biti glumac u Srbiji? Pa kako da vam kažem, da je meni rekao pre, ja sam upisao akademiju 2005. Da mi neko rekao da ću 5 godina kasnije, da u stvari nezaposlen sam u Narodnom od 2012. Dakle, skoro 7 godina. Da mi je neko rekao da ću morati da radim 2, 3, 4 ili više poslova, prosto da bih održao domaćinstvo, da tako kažem, ne bih mu verovao. Sada je to, nažalost, neophodnost i realnost na kraju krajeva, da morate da radite ako ste u kulturi, u umetnosti, da morate da radite nekoliko poslova. Ljudi misle da ako će doći do plate, koja stvarno jeste jedan izuzetan vid sigurnosti, da tako kažem, da su time rešili sve svoje probleme. Nisu. Niti će rešiti. Ta plata u kulturi je, kako da vam kažem, kad se mesečno izdvoje računi, hrana i tako dalje, ne ostane baš mnogo. Pogotovo za mladog čoveka, znate, ja stalno nalazim sebe u kontradiktornosti gde prvo pomišljam, pa dobro, meni zaista ne treba previše. I zaista čoveku ne treba previše. Ali s druge strane, pobuni se drugo ono biće u čoveku, pa hajde da imamo malo veće ambicije od života. Na kraju krajeva, svi bismo mi voljeli da malo više putujemo, da malo više nekih lepših stvari iskusimo i tako dalje i tako dalje. To je, nažalost, situacija kroz koju umetnici prolaze. A mnogo puta dobijemo pitanje
može li od glume da se živi. Da. A možda je najbolji podatak koji govori o tome da, da imamo najmanji budžet za kulturu, ako se ne varam, rekordno mali 0,64. Razume se, i u drugim zemljama se mora mnogo da se radi da bi se živelo dobro ili barem pristojno. I mi, razume se, moramo tako da poslujemo, da radimo nekoliko poslova sa strane, ali suštinski tu nije problem. Problem je u odnosu prema kulturi. Pogotovo, evo, zašto se sad dešava to u Narodnom pozorištu. Druga pozorišta su ipak okupana. Druga pozorišta su ipak na neki način obnovljena, renovirana. Narodnom pozorištu treba pažnja. Ako imate VD stanje koje traje 5 godina na tako važnom mestu, znači da se ipak radi o nemaru od strane onoga ko mora da vodi računa o tome. I nadam se da će ovi ljudi koji su sada na tim mestima, koji odlučuju o Narodnom pozorištu, iskoristiti priliku u svoju korist i našu i rešiti ovu situaciju, ako me razumete. Imamo često i tu priču kako je sve više škola, fakulteta sa kojih izlazi veliki broj glumaca, da zapravo nema dovoljno posla za sve, naročito u pozorištu, sve više naših kolega i sami prave sobstvene produkcije, ali s druge strane, često se kaže pa nije se snimalo nikad više nego sada, ima i nekih dobrih serija, pojavljuju se neki novi mladi glumci i tako dalje. Gde je sad tu stvarna mera kada vi koji ste iznutra ipak to možete da sagledate? Pa, s jedne strane, baviti se nezavisno pozorištem u Srbiji je gotovo nemoguće. Gotovo nemoguće, a da to nije ljuta komercijalizacija, nešto što komunicira sa širokim spektrom narodnih masa, da tako kažem. Je li imate nešto smešno? Otprilike. Mislim, ljudi konstantno, čak i nas, pitaju je li imate u Narodnom neku komediju, ne mogu da gledam drame i tragedije i tako dalje. Što je nekako, ne znam, ne mogu da sudim o tome, ali što se tiče recimo serije i filmova, neki pomak jeste zaista napravljen u kvalitetnom, u smislu kvaliteta, i za to mogu reći da je dobrim delom zaslužan Dragan Bjelogrlić od Montevidea pa preko Senki i tako dalje, tako dalje, jer se upravo uspostavio neki standard i na kraju krajeva on je bacio akcenat na ono što su svi non stop govorili da je najvažnije, a to je scenarijo. Znate, kad gledate serije gde su prelepo okupane, kažu, najgori komentar koji možete kažete posle ogledanog filma ili serije, pa fotografija je divna. Mislim, šta to znači? Ono, ambalaža je super, a suština... A šta je iznutra? E, pa to. Manje je bitno, da. Moram za kraj da vas pitam, to je nekako, čini mi se, pitanje koje ne zaobilazi ni jednog drugog glumca. Da li biste svoje deci savjetovali da budu glumci? Ne. Dobro, to... I kako je moguće da je to odgovor koji svaki glumac da? Pa dobro, evo, ako, mislim, ja smatram, govorim naravno svoje ime, da ukoliko dete nešto želi, da ga ne treba sprečavati. Ali kada vidite šta se dešava, svakako znate da mu taj izbor ne bi bio, možda bi bio i dobar, ali svakako da mu život ne bi bio lak u nekim trenucima. Nije lako biti umetnik, a pogotovo kada u Srbiji imate ovakav mali budžet za kulturu, onda možete da zamislite kako, šta možemo da očekujemo i za svoje decu. Ja sam optimista, nadam se da će biti bolje. Mi smo u jednoj tranziciji već jako dugo i pokušavamo. Možda je ovo odličan primer. Ljudima je dalo, ovaj naš primer je dao neki optimizam. Mnogi kažu, nadamo se da ćete uspeti, ne samo umetnici, ljudi, novinari sa kojima se srećemo, nego mnogi ljudi sa strane kažu, pa hajde rešite ovo, podržavamo vas. Možda to zaista treba da krene od institucije, da se uspostavlja neki sistem, jer država leži na zakonu.
ako budemo poštovali zakoni, to nam je u interesu, da uspostavimo sistem u kojem će ljudi biti odgovorni na tim mestima. Tako je. Ne može se bahato, ovoliko bahato ponašati i govoriti da su umetnici koji su skrenuli pažnju na neke nepravilnosti, da su oni politički vođeni. Momci, hvala vam što ste bili gosti razotkrivanja. Verujem da ste našim gledalcima dovoljno objasnili šta se dešava. Želim vam puno uspeha u tom vašem pokušaju i drago mi je da osim toga što za glumce važi to da su lepi i talentovani, da ste pokazali da imate, da imate i kičmu i da ste reagovali. Žao mi je što umjesto Čehova čitate statut ovih dana, ali nadamo se da će to na kraju... Samo ako se pronađe statut. ako dođete na kraju do njega, ali nadam se da će to biti dobar put i za ono što vas čeka kasnije i da ipak ova 150. sezona prođe, s nekim prođe sa nekim dostojanstvom. Tako je. Hvala vam i svako dobro. Hvala, hvala i vam. Poštovani gledalci, ovo je bilo još jedno razotkrivanje. Ovaj put smo razotkrivali stanje u Narodnom pozorištu i uopšte u kulturi. Kakvo je, vi ćete sami proceniti. Možete i da nam pišete i postavljate pitanja naravno na Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom. Mi se ponovo vidimo sljedećeg četvrtka u 21. Prijetno.